Došli smo ovde da predstavljamo školu iz Lapova, srednju školu, koja se bavi ekonomijom, pravom, administracijom i ugostiteljskim zanimanjima. Doveli smo danas kuvare i konobare koji vam ovde predstavljaju najbolje slavske kolače koje naša škola može da proizvede i to im je vrlo bitno za uspešnu karijeru da nauče još u samom startu školovanja da se bave nečim što je tradicionalno, što je lepo i što je prepoznatljivo svuda u Evropi i svuda u svetu. Verovali vi ili ne, koliko god mi njima da nešto pokažemo novo, naši učenici iz srednje škole iz Lapova, kad god negde odu na takmičenje, oni pokupe neka nova znanja, neka nova iskustva učenika iz drugih škola i prenesu i to se preslika kod nas, faktički trajno, iz godine u godinu su ta znanja posle dalje prenose sa generacije na generaciju novih učenika koji dolaze. Mi ove godine imamo tri učenika koji su na školskom takmičenju dobila prva tri mesta i oni nas predstavljaju trenutno ovde. Inače imamo još dosta učenika koji su od trećeg do osmog mesta bili, koji takođe mogu da izuzetno dobro predstavljaju i reprezentativno i našu školu i našu zemlju i bilo šta u svetu. Znači, za njih garantujem da su dobro obučeni, da su dobro prihvatili ta znanja, da su zainteresovani za to. Prosto nisu mi usadili interesovanja, prosto oni imaju interesovanja. Mi samo usmeravamo u pravcu napretka i njihove uspešne karijere, što ja smatram jednim našim velikim uspehom, jer nije samo rudno bogatstvo nacionalno blago i znanje, veliko nacionalno blago našeg naroda. Hvala Bogu, u našem narodu ima vrlo inteligentne dece, vrlo inteligentnog naroda, tako da ne bojim se za budućnost te dece, izuzev samo malo bela kuga kad bi mogla da se savlada da imamo više dece. Deca su nam vrlo inteligentna i domišljata za bilo koju oblast, ne samo za oblast koju ovde predstavljaju danas.